Uspavanka. Miroslav Mika Antić. Svet ovaj u stvari i nije tako rđavi zao, mada poneko plače i samuje i brine. Možda je Suton s krova sasvim slučajno pao, možda bi i noć da svane, možda bi i noć da sine. Volim da svako valja i verujem beskrajno. Svanuća postoje zato da čovek lakše diše. I sklapam oči i sanjam potajno to vrelo, to sjajno jutro od vetra i vlati što se nad krošnjama njiše. A sigurno je važno i od svega najpreče za svaki obraz na svetu po jedan poljubac skrojiti. I kad se umoriš gorko i trne u tebi veče, divno je svoj jastuk nadom zaliti i obojiti. I važno je ovo, važnije od najprečeg. Kad se toliko lepote u sebi čuva i ima, umeti da niko ne sazna bar komadić tog nečeg, umotati u snove i dosanjati svima. Tako će vek tvoj biti manje samotan, zao, sa manje briga, ružnoće i plača, i straha, i tuge. I svaki put kad budeš komadić sebe dao i svoje snove svetu po vetrovima slao, ličit će jutro na tebe, više nego na druge.